Jel startuje? Da vidim, jel startuje? Jel startuje? Sačkaj, da vidim da li je startuje. Startuje. Evo ja kamikazi. Kamikaza Dizeldorfska. iz Dizeldorfa na ljetovanju i zimovanju. Na ljetovanju na Bjelaš. Sačkaj, da ambijent snimim stazu prvo. Aj. A možeš fakat spuštat se i snimat? Mogu, nije problem. Evo ovako ću lagano kraj tebe. Sam ti, ne brini se ništa. Gdje god hoćeš. Jebi ga, pao!